Lutajuća kamera je kao i uvijek bila vredna. A poranili smo u rano crnogorsko jutro oko podne. Da. Da bismo lovili neku estradnu ticu. Da, za jednu od najvrednijih važi Ivan iz grupe Legende. Koji je širokih evropskih svatanja i često trenira u teretani. Da, tako smo ga sačekali ispred jedne da vidimo da li je zaista vredan ili dolazi samo da bude viđen. A smeje se, izgleda je raspoložen za bespoštednu borbu sa spravama. Svaka mu čast, ja do podne nisam ni za ono iznošene smeća, majke mi. Kad bolje razmislim, nisam uopšte za iznošene smeća, a kamoli za teretane. Zato se tako ubucio ko Đani. Ne zezaj, majke ti, ajmo mi za Ivanom polako. A komunikacija sa lepšim polom mu je uvek išla od ruke. A bolje da mu ne ide od ruke, nego samo verbalno, inače. Kuku njemu kad se vrati kući. A i mi svašta snimamo. Dobro je, samo su se pozdravili. A idemo dalje da vidimo kako se Ivan snalazi sa spravicama. Prvo mora da se malo zagreje. A malo visinskih priprema u vidu stepenica neće da mu škodi, a? Ali meni hoće, umorio sam se od same pomisli na sprave još i ove stepenice. Ima li još mnogo, je? Ajde bre, 3 stepenika si prešao, gde ti je mladost, bre? Ajde, požurimo, umaći će na meni. Eno, uđi u prostoriju desno. Šta piše tamo, šta piše? Muška svlačionica. Da je ženska pa i da uđemo ovako, bolje da ga sačekamo, je. Evo ga. Ala, protutnjavo. brzi oran, ali da vidimo kako će sa spravama. Pa nije on jedina estradna ptica ovdje, a? Eno i Saše Kovačevića. A, bit će, vidimo, ovdje raspevano. Šta će ovdje da pevaju majke ti? Pa, na primjer, moj bildere. Ne lupaj, molim te, bre. Ima i ona, bildam danju, bildam noću, bildam sele i polad noću. Ti si stvarno odlepio, koji ti je đavo? Možda, nego šta se ti zalepio za mene, stalno me kritikuješ. Misliš da je Ivan u boljoj kondici, a? Jest. A, to što ima manje kila za jedno džak cementa od mene nije neka garancija. Ne budi smešan, molim te, ti na ovu krparicu možeš samo da legneš i gotovo, a vidi Ivana, vidi. Vidiš, ne može ni on. čekaj, malo se skoncentriše. Ajmo Ivane, 1, 2, vidi. Dobro, priznajem, bolje, ali garant posle ovoga neće moći ni da makne. Vidi sad ovo, malo levo, pa desno, a? Sad vidiš zbog čega on ima taj džak cementa manje od tebe. Ajde, stidi se. Dobro, evo, stidim se, ali sad je definitivno crko. Na sljedećoj spravi neće moći ništa. A gde neće, čovjek, vidi, još će izgleda da žonglira loptama. Vidi sad, paj sad. Ne znam čemu sve ovo, ali moramo ga obavestiti da mu je ženska pobegla. Ono je. Gde ćeš, bre, vidjet će nas, beži. Moram da mu kažem da se ne umara džabe. Evo ženske i ona vežba solo, zaista ništa ne razumem. Samo su ti ženske na pameti. A Ivanu kao nisu. Pa nisu. A zašto onda vežba sa ovim loptama, a? Misliš da je to slučajno, a? Ne lupaj, vidiš da voli sve sportove. Vidi kako barata sa košarkaškom loptom. Ma dobro, ako igra košarku, a šta sad kažeš, je li ovo slučajno? Kažem ti da misli na žensko, ti mi ne veruješ. Kad bolje razmislim, možda si u pravu. Mora da ima neku inspiraciju dok radi ovako nešto, a? A to mu daje snagu, dve loptice.